Zapratite Netokraciju na YouTube-u. Imaš li ti za taksi nama? Ne brini, vozit ću vas ja. Imaju, brinu, puni power od druga. Ćao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Netokracijnog Office Talks podcasta. A sa mnom su danas Miloš Milaković i Daniel Đukić. Kako bih predstavio vas dvojicu? Pa to je, da. Pa možda dovoljno. Autorski. Ovaj put možda dovoljno, kao ime, prezime, bez ovih pridela. Ja mislim da svi znaju šta i kako, ako ne zna, on se spasio. Ako ne znaju, vidjeli su vas negde na internetu. Pa sigurno, da. Ako nije i nekde. Možda u nekim filmovima, B produkcije mađarske. Da, tebe, mene slabo, ti u mađarskoj produkciji me nema, brate. Ko su Danijel i Miloš? Ajde krenemo ono, od početka. Hoćemo jedan na drugom, hoćemo jedan na drugom kao pljuvanje. Ajde prvo ti, zato što je D prvo u ABC. Pa kako je izlačenje, brate. Pa ne, baš ti je pitanje, znaš, Mudrniću. Kao predstavi se čovječe. Brate, čovjek, ja sam jedan čovjek s periferije koji je došao, evo sad završio sam u ovom Beogradu vašem, što je isto, znaš, ne znam, jel mi trebalo u životu, ali tako se moralo i sad se snalazim kako znam i umem. Ja sam dobio od jednog čovjeka kritiku skoro da nisam rekao da sam iz Mitrovice Sremske, da nego govorim da sam iz Novog Sada, što je apsolutna neistina. Čak u svakom intervju, mislim, ko me je pitao, rekao sam da sam iz Sremske Mitrovice, tako da ja sam Miloš Milaković iz Sremske Mitrovice. Mi smo ovde u službi članova Dnevnjaka, kako bih rekao, glumili smo u jednom serijalu punom šale i evo, dobili smo ovu čast da budemo u jednoj... U Beograda dođemo, jer tu jedni imaju mali ćevap, znaš, to je mali, taj 20 ćevap. Komada, 20 komada, to je porcija. Ali su ulice užas. I da nisam se rekao, znaš, ja sam iz Zapatina, na to sam ponosan, nego kažem, kritično je što sam morao čak do ovde doći u ovu, kako se zove, ovu ulica Ustanička, da dajem intervju da bi došao do nekog novca, do nečega, da, eto. Trnovit je put do slabe. Da. A većina ljudi vas zna ono, kao ekipu koja je radila u Dnevnjaku, koja je zapravo vodila Dnevnjak, znaju vas iz Betparaških priča, sigurno su vas videli na nekim od klipovima polovnih automobila. Ideja iza današnjeg podcasta je više bila da zapravo pričamo ono, o domaćoj YouTube sceni, da vidim koja su neka vaša razmišljenja kada govorimo o, da kažem, kvalitetnijem sadržaju koji vi zapravo pravite, o malo domišljatnijem sadržaju, punom satire, nasuprot nekog sadržaja koji, ovaj, kao što su malo čas ustanovili dole, ovaj, niti je smešan, kako si rekao, niti je smešan, niti je... To samo je prazan. Samo prazan i bez blama, jel da? Da, odsustvo bilo kakvog blama. A šta za vas dvojicu danas predstavlja tipa stvaranje na YouTube-u? Edu kolega, ajde, ja sam pametnija. Kad se okrene ovo AB, to... Ovaj, pa vidi, kao i muzika. Kogod ima nešto malo opreme, može da napravi najlakše sadržaj. Ovaj, mi smo imali nešto malo više opreme. Ali generalno, mislim, svi klinci danas imaju, ono, bukvalno, što, to je već izlizano, kao na dva klika mogu da budu poznati u pod A, ako nemaju ni malo blama, pod B, ako urade stvarno nešto što je cool. Sad opet, to je subjektivno. Nekom je Dnevnjak blam, nekom je cool, tako da, u suštini, prekrcato je ono YouTube nebo, ja nekako to zaista smatram, stvarno ima svega. Tako da ono kreiranje može biti od najprostijeg ono držanja telefona i snimanja koje kakvih ono selfie videa do neke ozbiljne produkcije, ono da je oprema mnogo skuplja i da ima mnogo ljudstva. Tako da ne znam šta bih više rekao od toga, ako si zadovoljan ovim odgovorom. Yes, thank you. Drago mi je, trudio sam se. Pa to koji je odgovor bio. Meni je... I sva ta, znaš, produkcija i sve to će vrlo brzo još više da padne u vodu, zašto jednostavno ljudi će da gledaju ono što hoće da gledaju i ne postoji mehanizam da se to spreči. Neće ljudi, klijenci, pa će oni trendom da navlače. Tako da, na primjer, za godinu dana će verovatno TikTok da bude ovaj, ta platforma na kojoj će svi da bleje. Što se tiče entertainmenta, zabave, jebiga i toga. Da li ste vas dvojica na TikToku? Nismo, ali ovaj, nešto razmišljam, znaš. Nešto ja ne, ja, mene nekako, znaš, sad me plaši, me nekako, ne mogu više, još plaši, jednu platformu. Ali vidi, znači, ja sam, pa je pre nedelju dana, jedno dan i po proveo na TikToku, ono, jer sam spustio roletne, jako je zabavno. Ali ne, verujem, ja vidim da tamo nastaje gomila sadržaja. Ljudi, nemoguće je zabavno, zato što, znaš, tu ti ne izbaci samo kao smešno,
ili strašno, nego šara. Zapravo ljudi dosta, ono kao hvale taj algoritam za prepoznavanje sadržaja, da ti ono manje više na osnovu nekih ono osnovnih parametara izbacuje šta želiš. Ne znam, buraz, da sat vremena. Vidi, nas je Tijana nagovorila da napravimo Instagram. Ne, ja sam kad te nagovorio. Znači, Tijana otvorila dnevnjak Instagram, pa smo onda privatno... Pa sam onda ja vas kao otvorite budale, razumiješ da ti se živate Facebooku. To smo ti vi koji Dina. Da. Ali mene malo sad već, znaš kao, mene lično, znaš kao, ne mogu više da podnesem toliko sad mojih nekih profila na svim tim. Ajde, Facebook se sad manje i koristi, bar ga mi manje koristimo ga za neke četove i dogovaranja. Instagram još uvijek nekako mi najlepši. TikTok nekako imam osjećaj, ono stvarno bez nikakve šale, kao nekako da sam možda mator za njega, ne znam, to mi neki yes, yes, imaš 16 godina. Jako leti, pa leti bukvalno, ono, kad ušao sam 2-3 puta, stvarno je... Nemoguće, naterao sam, mislim, meni je to previše u ovim godinama i senzibilitetu, emocija koja mi donosi takva mreža, ali tu nema produkcije, tu nema kontrole i ne znam kako će ga zaustaviti, vidim da ovaj da, kao... Da, definitivno se uprošćava, ono kao... U budžetskom smislu, ono što je neophodno da bi napravio sadržaj. Sad i da to čak izgleda dovoljno pristojno, da. Pa, znači, ti sad ne moraš više da imaš 3 kamere za jedan set i da to nešto, kao što smo mi, na primjer, radili, danas to klinci rade, ono, bukvalno sa selfie kamerom. I popularni su i stvaraju sadržaj, opet kažem, subjektivno je da li se to nama sviđa ili ne, ali uprostilo se dosta. Da, i sve će biti, propašćemo, i, da, propašćemo i sve će biti, razumeš, gore po nas, zašto jednostavno to je tendencija. Što, znaš, sad ne možemo da se ljutimo, kao sad mi odlučujemo, znaš, je sad kao nama se ne sviđa, razumeš, nije bitno, znaš, nije do na, šta bi, koga briga, ali jednostavno u tom smeru ide i TikTok će, ne znam, on će sad ukrasti Instagram nekako, TikTok, o što je ukrao ove Snapchat, ali... Dobro, kao Snapchat nikada nije bio popularan toliko kod nas u Srbiji. Čekaj, TikTok je bio u jednom trenutku, on se pojavio, bio je popularan i onda je... Misliš kod nas? Mislim iskreno da je kao TikTok i dalje... Ne mogu da kažem da je mislim, znaš, sad se zavisi, jebiga, ja gledam, ljudi, ja gledam, ja gledam iz marketinške perspektive, gledam gdje idu pare. Pare su trenutno na YouTube-u i na Instagramu, imaš par nekih brendova koji su kao probale da se nešto oglašavaju na TikToku, imaš čak i ljudi koji su se sad već uspostavili i ustoličili kao TikTok influenceri, ali kad nekoga pitaš, mislim, čak i kad pogledaš na globalnom nivou, ono, where's the money, kao gdje je lova, gdje se najviše zapravo sipa od strane ono brendova koji žele negdje da rade sa ono pojedincima, sa kreatorima, TikTok od svih tih ono kao poznatih mreža bukvalno pada ono poslednje. Ja mislim da je možda jedan od razloga to što ima toliko sadržaja koji u sekundi iskače da ljudi misle da neće biti vidljivi. Da. Zašto pojede sadržaj sve i na Instagramu ga jede. Pa, hiperprodukcija sve. Ja verujem da još nije na tom nivou, ali evo kažem, toliko je zanimljivo da neće niko moći klince da odvoji od TikToka ili od Instagrama koji će ukrasiti fazon i napraviti ga. Neće moći zašto on pregleda 500 videa za 50 minuta i baš ga briga da gleda moje Milakova ono, 2 videa. Tako je. Dobro, ima nas koji i dalje volimo da gledamo, s toga ste i vas dvojica tu. Jako bitno ne postanemo one matore prdonje koji viču kako su klinci, ali počinjemo već polako. Počinjemo, ali vidiš da nateže. Znači, vidiš da kažem da je to sve super i da treba tako i treba. Ali osjećaš da nije su nekako. I treba, ali tu naš, nemamo mi tu šta da radimo. Ajde vas vratimo u period, ono da kažem, već negde, sad možemo slobodno da kažemo posle dnevnjaka. Bilo je tu još nekih izleta, ali obojica ste sada već ono zapažene ono YouTube figure, poznate i mimo dnevnjaka, kao najpoznatiji projekat, svakako bih negde rekao da su to bežbaračke priče. Kako je došlo do te saradnje? Ono, odakle vi ono, i kao Max Bet u toj dobitnoj kombinaciji? Hoćeš da je? Vidi, ja sam u toj priči sa Klađom suštinski najviše bio od nas trojice i poznajem šta se dešava. A ono gde slomilo je to da Max Bet nije htio da nije scenarije. Znači, suštinski jebi ga, brate. Šta napravimo? Šta su rekli, šta napravite, to je to. Šta napravimo, napravimo, a to je nama negde i najbitnija... Da, nije bilo oni stega, kao je, mora to ovako, nego ajde vi, pošto to znate, odradite, pa da vidimo kako ide i ono, za vrlo kratak period. Za vrlo kratak i...
to je najbitniji faktor. Jer... Kada ste krenuli da radite sa njim? Ima jedno godinu, dve dana? Pre dve godine. Da, neki dan mi je iskočilo, neki memory. Da, memory kad mi iskoči, brate. Pa smo se uplašili, pošto ovo je baš krenu mi flashevi kad memory iskoči. Da, kad sam krenuo dnevnik, imao sam 4 godine. Sad... Da, sad imam 69. Reci mi, mislim, ono, sami karakteri su dosta ovako, ono, uočljivi, znam i mi po kancu ovde da nekako dosta ih i citiramo, ali ovaj, kao taj karakter u kome si ti zapravo vozač hitne pomoći, ovaj, Kuka, ovaj, Pavle, ako se ne varam, jel da? Da, on je preduzetnik. Da, Pavle je preduzetnik, kao... naravno, i profesor. Mislim, ono, kao, odakle je zapravo potekla ideja za te karaktere, ako već pričamo o tom projektu? Pošto su ovako dosta specifični, mislim. Pa da li su to neki karakteri koje znate ovako, ono, iz života? Pa svakako, ili... samo nije ista profesija i ne bave se istim stvarima, ali uvek ti vučeš u svakom skeču, ti vučeš negde neku crtu, nekog lika kojeg si negde video, sreo ili šta god i samo ga preteraš i dobiješ tu neku karikaturu. Uvek je ideja života, samo što nije ovde u ovom slučaju, mi smo se bukvalno našli kad smo dogovorili taj projekat i smislili tri lika. Znači. Da, pa bilo je potrebno da bude malo različito, a opet da budu neke teme koje, jer ti kad napraviš lika koji je profesor, ti imaš gomilu tema o koji možda praviš zaplet. Ovaj, da smo stavili da je slikar, možda bi bilo malo teže, znaš. Ovako kad je profesor, tu su klinci, tu je deca, to je opet neki simbol kao omladine, ovo je hitna pomoć, tu je zdravstvo, vidimo svi šta se dešava i imaš preduzetnika koji savršeno slikava vas. Ali da. I to su te tri crte, znaš, imaš zdravstvo, imaš obrazovanje, imaš kao money making. Ali sve to je tu i kocka koja je tu i... Koja, da, nas prožima. Prožima. Zapravo krovna tema. Da. A kako snimate, po sezonama ili... E, ali to je nekako za dnevnjak karakteristično. Mi nikad nismo imali kao planirano sezona, pa sad dešavalo se ono za dnevnjak po 2 meseca ništa ne izbacimo. Da, pa nismo znali šta je sutra biti. Pa da, to je jedan od držali nas na... Ali otprilike gledali smo tu negde po leto, zima je bilo tako nešto. Mada mi to nigde ni ne obeležavamo kao sezona 0-1. Samo nastavite dalje. Kao? Samo nastavimo i snimamo i nemamo neke odvojene celine između sezona jer radimo dosta aktuelnosti i onda ne stižemo uvijek da se posvetimo baš tim likovima. Vidim, možda je zanimljivo, ovaj, inače televizije imaju preko leta pauzu. Da. To je najnormalnija stvar, ne snima niko preko leta. Nismo čak ni mi Betparačke prošle godine. Ali ove godine je bilo fora kao, aj snimamo preko leta. Ne snima niko, znaš, možda ono ispadne dobro i gledane su nam sad emisije preko leta. Znaš. Dobro, i ovo nas je malo sad pogodilo to što je kao zatvoreno sve i noću se ni ne izlazi toliko, ali mislim, i ja kao i oni, Miki smo onako nekako, znaš, kao zagrejani smo i radi nam se. I onda kao što bi ostavili i publiku bez sadržaja kad ono imamo priliku da snijamo i dalje. A reci mi, kako tumačite čitavu ovu situaciju sa pandemijom, sa koronavirusom? Mislim, znaš, kao neminovno svuda se priča, evo malo čas smo dole govorili, okej, internet skače. Znači, skače gledanost, skače vreme provedeno na netu. Kako vas dvojica tumačite ovu čitavu priču i šta vidite da će da izađe iz toga? Buris, ne znam. Ne znam. Znači, da, baš je. Znači, ovako, za javnost, stvarno, najradije ne bih rekao ništa, zašto ne znam što se dešava. Pa ne, ja ću samo reći da prošle godine, da nam je neko rekao, je ljudi, bit ćete sledeće cele godine maltene, ono, zatvoreni, poluotvoreni ili šta, muško, zbog čega, kao 2020, a šta to može da dođe i da zaustavi svet, i evo dođe, ono... I da. I sad, znaš, kao ti neke teorije razglabaš, druže moj, šta priča, znaš. A premali smo mi da bi, znaš, kao mi možemo da ostane na nivou sprdnje u skeču. Možemo sad napraviti sad tipa podcast, pa krenemo mi od ljudi guštera, znaš, zavlačimo, ali druže, nemam pojma. Ne, mislim, ako ćemo već da pričamo u ovom podcastu, onda to može jedino da bude ovaj čipovanje, ovaj 5G mrežu. A neka ščipuju, bre, šta me briga? Pa ja vidim, brate, znači, pošto sam izgubio novčanik pre 5 dana, a ključ pre 10. Pa lakše ti da te čipuju. Jer meni bi čipovanje trebalo, na primjer. Prisloniš, brate, otvoriš vrata. Ja se ne bojim tog nekog čipovanja. Mislim, znaš šta, bitno mi je samo da neko ne može u jednom trenutku da mi, ono, kao namesti mozak da istrčim kod tramvaj. A bez moje volje. Ako ja to bojim hteo, to je druga. A to znaš koji paket uzmeš? Ako sve sam bliže tome. U čipu. Jer čipovi će se preko MTS-a izdavati, znate. Za godinu, dve, tri, sigurno. I to će svi ljudi hteti da imaju u sebe i plaćat će, potpisivati ugovore. Ono da će se takmičiti međusobno ko ima brži čip. Pa ko ima, znaš, kome... Apsurdno je, jer sad ono kao opet izlizano, kao evo ti čip. Mislim, da. Evo ti ga. Da. I opet nisam mogao da nam nađem studiju. Tako da nema tog čipa, ovaj Beograd je jači od svakog. Bitno smo našli kafanu, to je najbitnije. To, na to ti ne treba čip.
A i kao, ono, mislim, meni je ova epizoda bila zanimljiva, pa ćemo pričati o tome, a specijal sa Rodmanom i, ono, The Last Dance, ili ti Posljednji ples, a kako je uopšte to, ono, kako je to nastalo? Jer mislim, znaš, ono, kao, scena u kojoj ja vidim tebe na Instagramu, da imaš kao zelenu frizuru, ono, super brze cvikere, sad da li si malku u nosu ili ne znam, ali ono, kao, si vidno, ovaj, Rodman, kolega koji je, ovaj, skinuo poprilično dobro, ovaj, Jordana, i profesor koji je zapravo Pippen, mislim, znaš kao, to je jebano plakanje, znaš kao... Tu smo se potrudili, oko te smo se potrudili. Da, izašao je Last Dance i ja sam, ajde, ja nisam neki ogroman fan košarke, ali Rodmana kao lika sam uvijek bio i kao klinac, mislim, ko da to nije, je jedan od 3-4 dresa koja sam čak imao. I ovaj, znam da smo Miki i ja smo pratili to redovno, tačnije možda sam Miki nešto kasnije uključio, ja sam ga ispratio na Netflixu i ono, bukvalno, kad vidiš sliku njih trojice, palo mi na pamet, znaš kao, ajde. I onda smo se našli, mislim da ti jedini tad nisi pogledao sve, nego si veče pre... Da, pogledao sam, naravno, prve dve i ono, idem u aut. A mislim, savršeno se poklopilo, imaš kao dobro, ja sportska priča. Ali kao i... to prat, naš, ceo život da, sam ložana, pa sam, zato mi je manje zanimljivo bilo, jer sam znao otprilike šta se dešavalo, oni pogledali i onda smo ga sklapali. Bio nešto, Miki je teo da bude, nije teo da bude... A mi nešto je krenuo da izmišlja, da, nešto, smo ga brzo Steve smo ga Kerr, Steve Kerr da tako bude, da. Da. Ali ovo je leglo zašto ipak Pippen. Vidim ga je kao Steve Kerr, znači. S tim što je bilo manje sadržaja za njega. Jeste. Pippen je ipak više pričao, da. A Miki nije hteo da se ofarba, on se, ovaj, da se nekako ucrno... Treba više na samopotrebljivanje. Jer je prebled je za... Ti se ofarbao? Pa ja sam uz pomoć moje frizerke, ovaj, CC, došao sam do fantastičnog proizvoda u vidu spreja zelenog koji sam naprskao i bukvalno se skine tako što počeš u kopiju. Mi smo uvek ograničeni sa budžetom za rekvizitu i za... Najviše bi voljeli da smo mogli stvarno da uradimo malo i ten i tu frizuru, da to izgleda dosta real. Mada ima neke draži... Dobro, ali ne bi to bilo to. Ne bi to bilo ja mislim da bi, znaš, ja nekako sam pristalica da to treba budžetski uvek nakarikati da bude namunjeno, zašto onda ispadne još smešnije. A ovako nekad možda ispadne malo, ono... Dobro, da, ali kao da ne ispadne previše Jimmy Fallon. Dobro, da. A opet nisam iz druge strane u onom fazonu da se kao obučemo u žene i da to bude vidno da smo mi da muškarci. Da ste muškarci, da. Ili ovo, ili ovako neka srednja... Cimanje, znaš, sam sebi kad pišeš to... Onda sam sebi zakuvaš koliko će na snimanju biti problem i pre snimanja. Znaš, mi sebi možemo zadati da moramo pre snimanja svaki da pokupi ono dve stvari da, znaš... A koliko improvizujete? Znači, ono što bi se znao da imate scenariju neke... A nije ono... 20%, bre. Nije, više. Više, a više. Nije, više. Pa što ga pišem onda, bre. A ne, mi napišem uvek sinopsis i šta će se dešavati, ali realno kad sednem uvek izađe a, nešto dobro, drugačije. Kad bi se borim, da, kad bi se merilo, jeste. Da. Ali imamo uvek temu, kao uvek ima tema, zaplet i neki twist, da. To uvek imamo. I onda kad sednemo, znaš, desi se, on lupi nešto, onda čeka kao stanje, aj ubaci i to da imamo i to. I u dnevnjaku je bilo i više čak. I lepo je snimanje, znaš, ja mislim da nas čak to drži, mislim, u ome, zašto je... Ne, skroz korektan klijent što se tiče Maxbeta, ono, stvarno... A i klijent, znaš, nisam samo to mislio, brate, nego ugotivimo da snimamo. Da. Znaš, to jer tu je sve pripremljeno, ti dođeš suštinski, znaš, zajebavaš se 2-3 sata i pališ i mislim da nas to drži pre nego klijent ili a bilo što drugo. A reci mi, koliko vam taj angažman, znaš ono kao, da li ga tretirate kao posao, mislim, okej, okay, odgovorni ste, dođete na vreme, ugovorite snimanje, ali da li vidiš to kao ono 9 to 5, gde ono posao 9 do 5 ili je to nešto što prosto kao jebi ga, ono, voliš da radiš i na kraju dana zarađuješ od toga? Pa na kraju kraja mi smo kao ipak samo kreativci, tako da... Pre svega je to ono inspiracija plus utrošeno vreme koje ti treba da to sročiš i naravno da snimanje. Mislim da kad bi ga posmatrali striktno kao, ono, kao posao, je to mora da bi bilo malo usiljeno. Ovako nekako teče prirodno, ono što mi gledamo da se obavežemo, to je kao termin snimanja, da izlazi uvek jedna nedeljno, i zbog publike, i zbog nas, i zbog Maxbeta. I mislim da se tu završava neki deo formalne priče, naravno sadržaj da bude, ono, da ne bude neko skrnavljenje i neko lupetanje gluposti. Znaš, prosto ono, radimo kako mi volimo, bez nekog ono sad ustezanja u tom smislu, ali ovaj, kad bi ga baš posmatrali, mi sad to moramo, mislim da bi u nekom momentu nestalo inspiracije i da bi... Ja ne, znaš, naravno, znaš, da sad dođe RTS što je trebao još pre 2-3 godine, ovaj, da stavi ugovor i da mi snimamo svaki dan, nije da nam ne bi bilo drago,
ali načelno i negde i ne gledamo da nam ovo bude posao, znaš, ono, kao radit ćemo nešto drugo sa strane, to nije problem, ali nam je prijatno, vrate, da radimo, razumeš, što bude dobro za jebancija, još nam legne neki keš i dobro je. Složio bi se sve s mojim kolegom. Pošto ovde sad kad smo u ovom vašem krugu, moramo vičemo kolege. Da, da, kolege. Ne morate vičiti kolege. Čak drage kolege. Drage kolege. Ne moramo, ne moramo. Da. Niti smo dragi, niti smo kolege, ali dobro, Bože moj. Ti, ne mogu kažem odnedavno, jebi ga, pratim te već neko vreme, ali kao ti si odlučio da pored svega što radiš, nevjerovatno zabavnog sadržaja, otisneš se i sam negde u YouTube. Zašto sam očajan? Zašto si očajan? Pa moram non stop nešto. Da. Moraš imaš taj kreativni ovaj, da, proboj ka napolju. Da, da. Jer onda sportista nisam, ovaj, igrice onda, kao, ne igrice voliš, volim, ali društvenu vremena, igru, matosam, šak, karte, već slavno. Ustajem noću da mokrim i onda mi nije... Jest. Ovaj, da, to, je, to, je moj, to je moža ideja za sponzora. Pa. Bože moj. Evo, gledaju, za sponzore. Gledaju pa nek se ja. Hoćeš ti reći cene? Te, da, imamo firmu za slogane i audio reklame, 50 evra je slogan, reklamu dobijate gratis ukoliko uzmete, radio reklamu dobijate gratis ukoliko uzmete dva ili više slogana za vaše malo i srednje preduzeće. Slogandžija, linkovi, imamo lokal. Da, linkovi će biti u opisu, tako, tako da ono... Slogandžija na telepu nam je firma. Na telepu. Da. Top. Prekinuli smo te skoro. Ne, mora kakvi. Ovo ide kao vodopad, fluidno. Ok, koja ti je bila ideja iza tvog YouTube kanala? Pošto mislim, znaš ono kao, setim se ono kao, jel, Ceca Svetlana, ova kineskinja? Ne, ona je, ne znam, uf, nije Nena. Nije Nena, Nena, da. Ima neko prosečno srpsko ime. Znaš kao, s tim sadržajem si eksplodirao, znači to se šerovalo ne zna nija gde, to je bio ono totalni viral. Ovaj, i kako smo rekli, doktor je za viral, jel da? Viral 500 evra. Viral 500 evra, koji ste da vam napravimo viral. Da, ali okej, imamo dva doktora za viral, pa evo kao te pitam. Pokrenuo si YouTube kanal, nekako je to, makar ono meni, sa strane izgledalo kao okej, ono, neka još jedan od kanala da se realno sprdaš i da napraviš nešto zanimljivo. Danas vidimo da realno, znaš kao, imaš super priče iza toga, ono, ajde što si išao na Kobasicijade, sad si nedavno imao priču i s ovim tipom što je ostao u Indiji. Znaš kao, realno to su dobre priče, znači ono kao prošle bi na Vajsu ono prethodno davno vreme pre nego što su postali. Da. S tim što bi se na kraju na Vajsu morali ubiti s tim likom iz Indije, a to mi nije bio cilj. Vidi, nikad ne znaš da ćete ova karijera odnosti, pa, tako da, Bože moj, ali ono... Moralo, nemoj u Indiji. Gledat ćemo bar da bude u Rumi, na primjer, da ne idemo baš do Ruma, Bengala. Ruma je okej. Okay. Ne znam, nikad se nisam ljubio s momcima iz Rume. Ubijemo Lalića i... Da. U svakom slučaju, što sam te pitam, ovaj, da završim konačno jebeno pitanje, kako ti gledaš na svoj YouTube kanal? Šta ti je to zapravo? I šta, ono, šta na kraju dana pokušavaš sa tim YouTube kanalom da napraviš? Slagao bih te kad bi rekao ne pokušavam ništa. Ok, pokušavam da napravim neku priču koja je ono zanimljiva određenom broju ljudi. Naravno da svako ko se bavi nečim očekuje od toga da bude nešto veliko i to je najveća laž kad neko kaže pa mi smo to, eto tako, pa nek... Ne, realno ti krenuli imaš neke smo snimanje iz zezanja. Iz zezanja, da, okej, okay, ti kreneš iz zezanja, ali naravno da mi ni dnevnjak ne bi krenuli, da nismo naš kao mislili, nismo očekivali da će da to biti, ali imaš želju prosto to što radiš da uspe. E sad, ovo je nekako ono treći, četvrti projekat ovaj, koji kao ja sad solo radim i prosto nekako, ajde, vizija mi ono kao svaki čovjek je zanimljiv, pa daj izvučemo od, naš, ono što god možemo da izvučemo i da to negdje ostane zapisano. Opet je budžetski neopterećeno. Ovaj, to je potpuno ono, e, jedan dan, ovo sam pročitao za ovog lika u Indiji na netu, probao da dođem do njega, našao im i prezime, družo, ćeš snimimo intervju, hoćeš, ono, na keca, bez ikakvog scenarija, šta mi je palo na pamet, to sam ga pitao, i okej, okay, određenom delu ljudi se to sviđa, i ono što je meni drago da prati malo starija masa. Znači, dnevnjak je tu pokrivao negde od 15, 16 do 35, 40. Da, ali ozbiljnije publika, da. Da, ovde sad već imam i neke starije ljude koji mi priđu na ulici, koji nisu čuli za dnevnjak, recimo, što isto zanimljivo. Nego im onda sin i čerka, kad on njima pokaže ovo, onda im on, pa čekaj, to su ovi momci što rade dnevnik. Tako da, neko stvaranje sadržaja koje je, eto, meni zanimljivo, a onda kao nadam se da i drugima. Pa gde se ispliva, znaš? Da. To s Nenom je bila čista aktuelnost. Znači, ono pročitao pokidalo, se taj da. Status, je, možemo doći do nje, ajmo i to je to. Da. Tako da, da... Ne možeš ti znaš šta će ispasti, znaš. Sad imam u planu da idem da snimam prskanje komaraca iz helikoptera. Ozbiljno, da, kako ti to ide? Ti ćeš biti u helikopter, da, a da, dobro, to je dobro. Da, to je dobro. Da, zanimljivo bi bilo. Bio sam nekim čovjekom iz ciklonizacije, pa sam ga pitao. A to si iz aviona prska? Pa, iz helikoptera.
Ma nije isto avion i helikopter. A nije premagljanje slobo. Prskanje komaraca iz letelice. Da, politički korektno da budemo. Čak sam čuo da vi u Beogradu nemate svoju letelicu, nego imate pešadiju, ali vam letelica stiže iz Novog Sada. Pazi, na šta, ja iskreno, pazi, stvarno sirotinja smo, znači, ja se zaista izvinjam što ste došli u ovo govno od grada. Nisam ja rekao da je to. Ja sam rekao, bože moj, ja sam inako iz Zemuna, tako da popravo ti kažem, ovi Beograđani, ne može niko da mi uzme to za zlo. Ali, znaš kao, 5 godina i kusu nisam vidio da leti avion da prska komarce. Da, ovi su imali, to sam čuo, avioni imali su nekad. Bilo pre, sećam se, znaš čega se sećam kad sam bio mali? Sećam se ovi, kako se zove, oni jesu bili top, ne, nisu bili top sokovi, kako su se zvali oni, step sokovi, step sokova se sećam, sećam se, Bože, grad, sećam se, da, sećam se da je padao, svi su to radili, ja nisam, možda ali okej, okay. Mi nismo špragali, sećam se da je bilo grada, da je padao grad, da, sad re, ali da, u Beogradu sad retko padaju u zemlju, i sećam se da je bilo prskanje komaraca. Te tri stvari se sećam. Ja sećam i roditelja svojih, mislim. Pa prskanje komaraca, znaš, oni moraju da isprskaju. A ja mislim da se više ne prskaju. Prskaju se. Vidi, otišli smo jako od ovaj pojavila se sprava, pojavila se sprava, ti nju staviš u taj pick-up, a ona prska. Prska, ona ja, a na šta fora? Prska, znači idu ulicom i prska na drveće. Ne prska iz vazduha. Da. Zašto mislim da su ljudi valjda shvatili da im ovo iz vazduha nije toliko delotvorno. A ima i sprava, sad ja bela sprava na 4 točka. Ja mislim da je možda i skuplje. Ja mislim da skupljanje komaraca iz aviona je jako skupo. Za našu uslu. Ima i to. I onda pustimo da žive i rastu. Što možda isto nije loše. Nego smo lijepički. Pa se žalimo. Sad, da li će to vozilo za snimanje da snimi vozilo koje prska komarci i koje je nepropisno parkirano? On će da se popne bre u helikopter. Da, ne si. Čitav će čovjek u helikopter, pa će da ga vuku u helikopter, a onda snima. Vodi mi 2 djece sa sobom. Normalno. Joj, dobro, nećemo više o prskanju komaraca. 500 evra viralo. Da podsjetim da samo. Vuka smo tu, evo nisam im... treba bi da pozovem ljude da se preplate na ovaj kanal. Muče. Ajde, evo, mi ćemo, pošto mi to... Daj jednu reklamu, evo, reci ljudima se preplate i da kliknu na zvonce. Ovi ljudi žive u Beogradu, molim vas, preplatite se njihov kanal. Pratite njihovu, vidite kako to malo, znaš, skup, zapratite da se iznenade. I da dobiju konačno stolice, jer nemam ruku gdje da stavim, jer ovo mi je... Baš se na kosti. Like, share, subscribe. Like, share, subscribe. Dobro, ajmo, YouTube scena danas, znači, okej, prešli smo manje više ove stvari koje vi radite, za koje lično smatram, a i kao sve moje kolege i svi moji ovi ljudi koji rade ovdje u nekom okruženju smatruju da je stvarno genijalno, zato što na jedan jako pametan način, ono, to je na kraju dana ona pametna satira, znaš, nisu glupe fore, kao što si rekao, bez blama. Mi izbjegamo to satira. A jebeš, ma, zvuči skupo. Satira krug dvojke nekako. I nisu baš, znaš, ima i glupi fora. Ali moraš da naučiš da prikvatiš kompliment. Ima par dobrih smo. Ali ako bismo, znaš, ako bismo morali negde, ok, nećemo da generalizujemo, ali ako bismo već morali da opletemo po nekome, znaš kao, ja YouTube, koliko god realno gotivio ovaj lepši deo ovaj YouTube, ovaj zabavniji, malo više humorističan deo, isto tako kažem da je naš onako domaći YouTube sa ovim najglavnijim ono, ljudima koji se tu negde izdaju kao kraljevi ili ti kraljici ili šta ti ja znam, to je ja ono, jeftina razonoda, bukvalno jeftin reality za decu. To je neko moje mišljenje. Digital reality. Da, digital reality. Kako vas dvojice gledate na to? Koje su vaše mišljenja pre svega ono, za to? Kako legenda? Kako legenda, ja ću. Pa ne, meni je većina samo mi glup sadržaj. Tačnije, čak mi nije ni sadržaj, jer kad pogledaš, kad ono kao raščlaniš delove tog videa, tu se zapravo ništa ne dešava. To je samo jedno odsustvo blama, tipa izbijanje ljudima u Knez Mihajlovoj hrane. Hrane, da. Mislim, postoje ti svetski poznati prankeri, šta god, znaš, kao tu možeš da pronađeš neku kreativu u tom smišljanju, neke zamke, čega god. Ovo mi je samo ništa. I zapravo se dosta svelo na te svađe, što mi kao nikad nismo učestvovali u tome. Prvo, jer smo vratno malo matori. Probao neko da vas izazove? Pa nije, nikad nije. Nismo mi, znaš. Neće, brate. Mi se zvezamo ovog s pojavama, znaš, ali sad tu... Aj, realno... Ja mislim da... Niko nije snimio ovaj diss track u Milakoviću. Nije. Pa nije još. A nije zakovaj, doći u život, razumeš, imam 50 godina, moram svađati se s decom po YouTube. Ja mislim da ti klinci koji se snimaju i kače nisu apsolutno ništa krivi, znači ni za šta, i da ne trebaju da budu tema ni u jednom mediju što se toga tiče,
što je prvo obezbeđena platforma da svaki klinac može da snima, radi šta hoće, mislim, šta očekujemo. Ako onda još te klince natrpaš lovom, šta očekuješ? I to smo uradili, znači dali smo im platformu da rade šta hoće, neki od njih su postali poznati jer neko mora biti poznat. Da. Ova, i onda su te poznate sponzori ove, iz marketing zajednice na Facebook grupa što ima, da, da, oni, pošto oni kontrolišu svet, oni su ih napunili lovom do sulude mere, sve njih. I klinici su još više poludili i to je to. I to će tako biti uvek, dogod se ne napravi neki sistem koji će gledati kao, znaš... A prvo sistem vrednosti, verovatno, jer... Znaš, aj kao nema, znaš, tu ovom klincu što pravi haos, baš da uvalimo 50.000 evra za mesec dana, jer ono, kao, nije normalno. Znaš, nešto će mu se desiti. Znaš, sportista, ono, trenira pro 15 godina prema što dobije tu kintu i naravno da ljudi polude i dogod se to ne promeni, dogod sponzori budu, vidiš to na mene, budu trpali toj djeci pare, djeci će biti sve luđa i praviti sve će haos, samo kasnije na TikToku. A ne ovo. Meni je tu sadržaj, ja kad gledam kao s kreativne strane, meni samo mi kao, ok, jasno mi je kako je reality uspeo, kako sadržaj uspeo. Ali ti je jasno, brate, zašto je klinc od 12 godina zanimljivom, jebi ga čovjek. Dobro, jebi ga, on želi da vidi, znači on želi da vidi neko ko vozi dobra kola, neko ko živi, znači ono ko dobro gabi, neko ko troši, svi to žele, neko ko fleksuje. Da li problem je kad to krene u toliko napadno i toliko pa nasilno, jesu, znaš. Pritom, znaš, ono, kao nije to jedna osoba, imaš ih kao ono, punkurac ljudi na YouTube-u. Trend koji odgovara, znaš, ja sam ono naišao neke priče, da, na primjer, kako se to zove, nije dis, nego drama. Drama, da. Da dramu YouTube globalno gura. Znači, na donosi primjer... Donosi preglede, ono, sign thing, kad imaš više kad preglede, drama, više revenue koji se troši. Suštinski ti klipovi ne budu demonetizovani. Zavisi šta kažeš, zavisi šta kažeš, ali često se dešava da u drami su klipovi monetizovani, zašto vrte nemoguću količinu para, a to se ne dešava samo kod nas, kod sam skoro svađa se, on američki, mislim, i kineski youtuber, lupam se. Pa, da, mislim, koren svega je sukob koji ljudi generalno vole da gledaju. Znaš, i zadruga je koncipirana na sukobu likova unutar same zadruge i onda je YouTube isto to. Samo što imaš dve strane, ono ćeš da biraš da praviš neki sadržaj koji ima, ne kažem ja point u onom smislu šta smo mi hteli da poručimo ljudima, ne nego kao jebote, generalno uzmi i raštlani neki video, ništa se tu ni desi. A reci mi, šta sam još htio da ti pitam, prošle godine je bila velika spika oko toga da je YouTube zapravo predstavio takva neka nova pravila gde u principu možeš, to je kao autor, moraš da se zapravo deklarišeš da li praviš sadržaj za decu ili praviš sadržaj koji nije za decu. Negde valjda ono, pokušavši na taj način da makar stavi ljudima do znanja, da stavi kreatorima do znanja da ne možeš da praviš ono kao takav loš sadržaj i da opet imaš kao ono milione gledalaca kao ali što su klinci. Ne, naravno, ali opet s druge strane, ne, slažem se apsolutno, ali na primjer ako kao pretočiš to na naše podneblje, znaš, uvijek je nekako ono, kao ne zna se kao koliko zapravo ono, svi youtuberi zarađuju od samog, ono, od samih reklama na YouTube-u, koliko zapravo zarađuju od dealova. Vaše neko mišljenje, mislim, zašto ja mislim iskreno da, ono, zanima me iskreno vaše mišljenje, to je ono što sam zapravo htio da vas pitam, jer ja mislim da, znaš, kao, uopšte sa tim pravilima ne možeš da utičeš na kreatore, zato što većina njih zapravo zarađuje od sponzora. Tako, i dogod su sponzori ti koji... Znači, ne, YouTube niti može, niti hoće, niti će ikad razmišljati o Srbiji i o malim zemljama, znači razmišlja na nekom globalnom planu. Taj globalni plan je takav, smo mi siromašna zemlja, tako da i reklame od YouTube-a ovde slabo para donose, mislim, logično. Sponzori su oni koji u Srbiji prave, znači, ko će ima kintu da snima. Znači, oni prave razliku, da. Sponzori prave, po mom mišljenju, u Srbiji, verovatno u Norveškoj, Americi ne prave, nego YouTube vrti do iznemoglosti, ali ovdje si ti praktično zavisan od sponzora. Znači YouTube, majice, đavoli, možda neki eventi mogu biti dovoljno, ali neće ti biti dovoljno da opstaneš, moraju dilovi sa sponzorima, znači mora sponzor dugoročno ti trpa pare u dupe, da bi ti mogao da praviš sadržaj. Svaki youtuber koji je izguren, izgurali su ga sponzori. Odnosno da bi imao motivaciju da još više taj sadržaj bude normalan. Normalno da snimi 10 onih prankova po ulici mesečno umesto 3
I naravno na kraju priče da ovo će to klinci da radi, brate, donosi im lovu, donosi im publiku, svi vole. Da, nisu ni blesavi, jebi ga, vide šta rade, da. Da, ali znaš kako, ja mislim da je najgora stvar koja se pojavila na YouTube-u promocija humanitarnih stvari u smislu ja plaćam ljudima nešto i onda to snimam. Pa samo promocija kroz... Ne kao humanitarna rad, nego do naopako. A dobro, to postoji od Isusa i ranije, znaš, ljudi su uvek dam ovome da mu pomognem. Ali onda aparat sve vreme kao vidi što sam dao čovjeku koji nema, bla, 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 ajde. I onda se još pokriva najgorom mogućom, ono, floskulom, ovo radim da bi motivisao vas, mi što to je tolika glupost. Ali to se pokriva pred sebi sličnima, jer čovjek kad nekom nešto da... I to bilo kome drugom kaže, on je klošar. I to je, mislim, znaš... Pa, dobro, da. Ako nekom nešto daš, onda je fora da niko ne zna, inače ko da nisi dao, i to je tako bilo, ne znam, 2000 godina i sad jednom nije. Svidio sam se digla frka tu oko i bake i čode i to kao, što je bilo to neko plaćanje računa, pa onda bude pljuvanje kao, kako vas nisam onda to da snimate, a onda oni izađu kao sa ono, saopštenjem da to kao je... A da to ne radimo... Kao opet bi se nas pljuvali kao zato što to ne radimo. A nije Badnjar čito Bibliju. Nije Badnjar čito Bibliju i on ne zna, znaš. Meni onako lično kao to smeta, znaš, nekako mi, znaš, kao ružno mi da vidim taj ceo koncept javnog pomaganja i kao, hej ljudi, vidite šta sam ja napravio. On, ljudi će generalno, potom mladi ljudi, za slavu i lovu uraditi sve. Sve. A ne... Da ide i da prosijaku pare, pa on naravno će to raditi. To će raditi i radit će se dogod postoji njihov, dok postoji nešto, jer nije mu dovoljno samo to da radi, znači mora neko da ga konstantno gura, zašto stvari gleda na najpovršniji mogući način. I zna se ko su sponzori, ajde da ne bude, razumeš da se nabraju, zna se ko gura YouTube scenu, znači ima proizvođač mobilnih telefona, proizvođač sokova, žvake, znači tačno se zna ko gura YouTube scenu do sada i ko je stvorio. Dobro, ali evo sad jedno pitanje koje imam, ako znači već s jedne strane imaš kreatore, s druge strane imaš brendove koji su ono prepoznali da kao mogu tu da ono upumpaju gomilu para i da će dobiti nešto što oni kao nekakav KPI. Dosta hejta je bilo, makar gledano s ove naše strane, ono s marketinške strane, što su generalno ljudi bili ogorčeni za što kao YouTube u Srbiji nema nikakvog predstavnika, ti nemaš nikakvo telo, ono, deo nekog njihovog odeljenja kojima ti možeš da se ono obratiš. A to najbolje pokazuje kao stanje, mislim, ostavljeni smo ovde divlji, ono, zapad. Da, mislim, do YouTube se ne može doći. Iz Srbije. Pa može, kapiram, ideš preko Hrvatske i preko onih klinaca koji su direktno umreženi, imaš tu opet s druge strane iDJ Videos koji ima neke ono mreže, ali ništa to nije direktno. Da, ali nije to nešto što je ostavljeno ono kao pojedinačnim nezavisnim kreatorima. Tako je. Pa mislim, to najbolje pokazuje, znaš, ono, ti za Mercedes imaš ono distribuciju i predstavništvo i možda odeš i da obaviš stvar, YouTube još uvek ne i prosto... Tako je za sad. Znači kupujte Mercedese, nemojte snimati video za YouTube. Pa ali, mislim, samo zamisle globalno, ono, da si ti nešto u YouTube-u, gde je Srbija, znaš, na nivou odlučivanja, šta je bitno? Znači, mi kao Dnevnjak koji je prešao, ne znam, tih pola miliona subscribera, kao nemaš ni jednu, ono, kao neku povlasticu kod YouTube-a ili bilo kakvo olakšanje za bilo šta, kao dobiješ to dugme i okej. Znaš kao, po mom nekom mišljenju, na levelu kakvom je Srbija, ti imaš, eto, koliko imaš, ono, dvadesetak nekih, ono, preko tu, ne znam, 500, 600, 700 hiljada, otprilike, ne znam. Dva, tri preko milion, koliko ja znam, da. Znaš kao, bez obzira kakav njihov sadržaj bio, oni bi trebali isto da imaju, ono, ali sad zamisli ovo, ti si u ovoj zemlji da imaš, ono, 6 miliona stvari. Ali zamisli ovu priču, znaš, oni gledaju globalno, i kažu, ajde izvadi mi globalno preko milion subscribera koji ima, izbacimo iz Indije milion preko milion subscribera. Da, Džibuti je samo ispod nas, možda. I onda kao, šta ti ljudima da kažeš? Kao evo nas, kao naš, pomozi nam. Dobro, dosta je hejta, baš za tu stvar, u jednom od prethodnih epizoda ovoj Goran Jakulovski iz agencije Žiška baš govori, naš, kao ne može se ni na Facebook gledati kao samo na još jednu kompaniju, jer kao imaš tipa, ne znam, 2 milijarde ljudi koji ono su aktivno kao na toj mreži i kao ne može imaš samo 50.000 zaposlenih zato što moraš da imaš ono određene korake kako da ono dođeš. Sigurno. I da ono prosto ti kao kompanija koja si odgovorna za to sad presečeš u nekim određenim situacijama. Da. Ja ne mogu zamisliti na tom nivou novca moći i kontrole države koliko ti tu zapravo možeš išta i koliko je u interesu nekom. Mislim, da... to je američka firma u interesu, koja... U interesu, pazi, u interesu kompanije kao takve sigurno nije. Pa,
kako ćeš ti, znaš, kao da utičeš na bilo šta tu. To sada, je prosto svest ljudi koja ako, mora da znaš, se menja. Ako Amerika njih ne može da natera na neke stvari, a ne može, znaš, kao pričamo ja i Mila, kao... Ostalo nam je još malo vremena. Ovo, nekako imam utisak da... Imam utisak da bi smo mogli da pričamo. Pa dobro, vidi, ne mora ovo da bude prva epizoda. Ima veze, spavit ćemo mi u Beogradu drugi dan. Sad ćete opet naći vape da nas hodite. Ono male imaju to. Koktel će vape. Gde vidite lično sebe i ono kao sve stvari koje radite tipa u narednom nekom periodu? Nećemo da spominjemo koronu, iako je, da kažem, bitan deo ono i nekog našeg stvaralaštva i svih stvari koje radimo, ali gde vidite sebe za par godina i čime biste ono kao želeli da se bavite? Da li vidiš da ste i dalje ono kao kreator i ono zanimljivog sadržaja na YouTube-u? Da li ćete, nažalost, preći na TikTok? Itd. Uzmemo plac na Fruškoj Gori, malu onu vikendicu, 7 kvadrata. Dve šljive i samo za TikTok snimamo. Samo dve šljive dijalog. Da. Ili idemo u Ameriku. 10 godina serijal. Ili odemo u Ameriku i kažemo, evo nas. Evo nas, stigli smo, daj mi onaj kontejner. New Yorke. Pa ne znam, stvarno ne znam. Meni, znaš, kao meni lično se sviđa to stvaranje video sadržaja. Dođe do momenta da nije isplativo ni u kom smislu, radit ću ga sigurno do te mere dok ne budem potpuno ugrožen, ono, da ne mogu da radim. Mislim, naravno, s njima najviše bih voleo, ali sad što kaže, ti uvek imaš ono gomilu nekih životnih situacija, betparačke guramo dokle god idu i dokle god imamo, što kaže, obostrani interes i zadovoljstvo. Što se tiče dnevnjaka, mislim da je tu priča za sad ende. Ako se RTS ne javi, što treba 2017. Treba 2017. Znaš, jer da je bilo. Prišli smo jako blizu RTS-u do parkinga, ali onda... Jer to je neverovatno. Sad kako dođe novi direktor, pa možda se promeni urednička odluka. Pa to su uvek neke osetljive teme. Nekako mi uvek ostanemo u ovoj kesi da ne, znaš. Ništa, oni se svi razgrabe, znaš, mi dođemo i onda moramo isto uplaćivati u humanitarnoj slikaci. Tako da, ili TikTok, ili ova neka vikendica, ili idemo i mi u Ameriku. Možda izmisle nešto novo do tada, pa možda mi preskočimo ceo TikTok talasa, uletimo na nešto skroz novo i... Da, kao Snapchat su se preskočili. Pa, da, Snapchat je, da. Pa ubio ga Zuckerberg. Ja sam na Twitchu krenuo, brate, da tamo igramo, ne znam, Jancije, da streamujem igrice, to je sad možda. Krenuo sam i ja bio nešto jako kratko i to se nije... Igrao sam ja nešto na Call of Duty, sam igrao na ovome i onda sam skontao da mi jako puno dece od 12 godina krenulo na kanal i onda sam samo rekao, aj sve ovo da obrišem, jer ne, naš, malo mi nekako, mislim, pozdrav za svu decu. Da. Ništa, momci, hvala vam puno. Toliko u principu vremena imamo danas. Sad ćemo nastaviti ovu priču dalje dole uz ćevape. Čisto da ne odužimo zbog slušalaca i gledalaca. Da, nema smeta. Tako je. Neće oni sadržaj. Koliko je išlo ovo? Možda 15 minuta. 15 minuta. Stvarno 15 minuta. Sad ću više. Neverovatno. Bićemo mi u Balkanim, tamo može 3 sata. To je bravo. Tamo ti ostaviš njih na kraju. Jeste bili u Balkanim? Bili su. Moramo svoje napraviti. Pozdrav, kad pozdrav. Kad napravimo sad, vidiš ti, majko, šta je ovo? Ne, prekide ga sad dok hoće da odjavim. To je mikrofon, to je, vidiš koliko prostora, oni imaju, ko vre vam ovo plaća? Gde je nama fi, gde je nama to? Jel nema RTS jednu ovakvu prostoriju? Oni kiselu vodu imaju za goste. Gde, koje pritom nije sponsor, čisto se zna. A mi smo ovako, MGM i Velo... A da ti mi zovemo sponzora, da mi Da, mi smo MGM i Velo ovako, dakle, istakli u prvi plan, tako da molim vas ono... Oni zidni sat imaju sa dve kaze. Imaju sve, razumeš, druže, gde je nama, gde je RTS, gde je država, gde je ovaj talent naš da se napravi, bre, da... Neš odjaviti još emisiju, bukvalno ćemo sad da pričamo. Na šta sam ja gledam? Jer ja, vidi, ja sam teo... Tom Hardy glumio Capone film. Pusti, jer ja sam teo, razumeš, da radim za državu. Znači, da se mi bavimo promotivnim aktivnostima Srbije za ceo svet. Znači, mi pričamo dobro o Srbiji, ali da nama, razumeš, tu država direkt daje novac. A imamo i slogane za državu, to isto imamo, ako bude, tu je malo skuplja tarifa za slogane, ali isto viral možda. E to recimo za 5-6 godina se vidim kad sve dođe na svoje mesto, onda mi promovišemo Srbiju u svetu. Ne, ali ako ćeš da radiš slogane za Srbiju, to moraš da radiš ovaj besplatno pro bono, zašto si patriot? Nema ništa besplatno, apsolutno. Ja ako što nešto uradim besplatno, razumeš, znači vrnuću se u evo ga, ovdje mikrofon sad slomit, pa ću ga plaćivati na 5 rata. Znači, ništa, ne može baš besplatno. On si da završavamo, ajde, mora da idem kući. Pa, mislim, ti bi da završavaš, mi smo baš sad. Tamo sam se, razumeš.
To bi bilo to, mislim da ste ovaj posebno uživali u kraju ove epizode, ali ni prvi ni posljednji put da ćemo se vidjeti sa onom dvojicom divnih gospodina. Like, share, subscribe, kliknite na subscribe dugme, pratite Netokracije YouTube kanal, kliknite za ovo zvonce da vam iskoči notifikacija, slušajte nas na Apple podcastu, na Google podcastu, na Pocket castu, na Spotify, na Spotify. Aj, druge, na Spotify. Pa dođete. Zapratite Netokraciju na YouTube-u. Imaš li ti za taksi na vam? Ne brni, vozit ću vas ja. Nijemaju, brže, puni power od druže, vidi stolice od kože. Ćao. Keks dijeta. Dragi gledalci, hvala što ste ostali sa nama do kraja. Ukoliko želite da pogledate još Office Talks epizoda, slobodno kliknite ovde i vidite šta smo izabrali za vas.